Ima par pravila koji se moraš pridržavati. Kad kreneš na odredištu, nema zaustavljanja. Izbevaj gužu i ne privlači pažnju na sebe. Evo, tu sam dole i sad kreću. Kako se vama drži? Jel paziš? Da si to znao bi. Šta misliš da ja volim što nisam? Ne mislim, samo znam da nisi. Kad ideš? Večeras. I to je to. Znam ja put do Beograda. Šta prevoziš? Šta god mi daju, ne pitam. I nije frka.